Ja volim vruće, znači to je stvarno loša moja navika što volim testo i volim sve vruće. Tako krckaju. Danas imam jako malo namirnica, kao što vidite. Ovde su znači osnovne namirnice. Pripremit ću nešto na brzinu što svaka porodica voli, a boga mi volimo i mi i deca, pa nešto na brzinu za doručak ili za večeru. Ovo je super ideja. Eto, prvo ćemo da stavimo jogurt. Imam 300 ml u vanglicu. I ovde mogu da dodam 2 jaja. Znači ništa mleko, ništa voda. Ja koristim kefir, tako da sam stavila 300 ml kefira. Može i običan jogurt. I sad dodajem 2 cijela jaja. Nešto fino, što može da nam bude za doručak, za večeru, što svi volimo. Malo soli, brašno i treba nam 1 prašak za pecivo, znači ne ide ni kvasac. Sad ću ja da stavim to odmah. To sve lepo umutimo žicom i gotovo. Ništa se i ne čeka, znači nema čekanja. Dodat ću 1 punu kašičicu soli. I pripremila sam 550 grama brašna. Ja volim da dodajem polako postepeno. I 1 kesicu praška za pecivo. Malo promešamo varjačom i postepeno dodajemo brašno pomalo. Možda neće čak sve da ode, zato uvek pomalo dodajete i mesimo. Ali to je sve od namirnica, videli ste. Ništa, znači stvarno ništa. A ovo je nešto što svi volimo. Kad nemamo hleb u kući, kao što je kod mene sad slučaj, ovo je stvarno super. Isprži se za čas. I čak se ništa ne čeka. I sad malo brašna preko stola, pa ćemo lijepo da zamesimo testo, mekano, fino. Evo nisam potrošila sve, znači 500 grama brašna je dovoljno. Ako se lepi, vi dodajte pomalo brašna, ali bolje da ostane mekano, a ne da bude tvrdo testo. I sad ništa ne čekamo, stavimo brašna preko stola, pa razvučemo 1 koru, onako debljina malog prsta, znači ne treba da nam bude ni debelo, ani tanko, kao svake mekike kad radimo. Evo, to je prilike ta debljina testa. I sad ćemo da sečemo. Može na truglove, može na trake. Sad ćete da vidite kako ću ja. Ovako prvo na pola. Otprilike. I onda otprilike nekih 2 prsta, ne više. Bar ja tako sečem ove tračice. Neke ću šire, neke uže. Uglavnom, otprilike, eto ovako. E sad ih čekamo samo 5 minuta, taman dok se ne zagreje ulje. Ovde sam pripremila gde ću da stavljam ove pržene mekike i sad čekam samo malo da se ugreje ulje. Malo razvučemo i spustimo. Kako fino raste, puno balončića, predivne mekike, samo čekamo da požute lepo pa onda okrenemo. Koliko su rupičasti, jedva ih i okrenete. Pune vazduha pa se teško okreću. A nema kvasca, nema ničega. Vidite kako je to fino i mekano. Joj, unutra je kao sunđerčić, puno balončića. Jako ih kratko pržite, znači to je 2 minuta, minut sa jedne strane i tako i sa druge, jer je to tanko testo. Baš su fine ove jogurt mekike, tako ih zovu. Tako su rupičaste unutra. Evo gotovo još ove 2. Evo su. To je tako fino, pokazala sam vam unutra. Tako lepo mirišu, prave mekike, lagane, uopšte nisu testane. Posle ćemo da probamo, možemo uz domaći džem ili uz ajvar, sad ima i paradajz, lepota jedna. Stvarno, cijela kuća miriše.
Ja volim vruće, znači to je stvarno loša moja navika što volim testo i volim sve vruće. Mene je najslađe sad i to prvo da pojedem par slanih, a onda i malo da se zasladim. Pa onda obavezno jedno slano posle slatkog. To mi je tako ostalo. Ali su stvarno fini, mekani, prave one mekike domaće, sa sela, znači nisu kao one kupovne, ove su daleko slađe i ukusnije. Eto, ja sam sigurna da ovako nešto na brzinu volite da pravite vašoj porodici. Pišite vašoj Aurori da li pravite. Ovo je nešto bilo danas na brzinu, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje. Tako krckaju, a pune su vazduha. Probajte.